Da li slučajno želite da kupite pare ili levele u GTA petici? E pa posjetite strancu GTA 5 Modding Balkan, link se nalazi u deskripciji. Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi klip GTA 5 trke, opet. Šone je gej. Alo ba, majmune, bolo. O, ništa, ja nisam. Ja, nisam, guzove ne dam, tako je, ajmo dalje. Uglavnom, danas je tu sa nama Gibros Peder, logično. Jeste, Gibros Peder. Aha, jeste, nemoj tu, bolo. Da, pa i Šone gej. E, nema, znači ljudi, idemo, igramo trke, ja gej nisam, pardon. Sky, motor bike. Kako se zove? Sky, motor bike. Jeste, tako je, Šone, Uglavnom, Gibrose. Šone. Šta je? Molim. Slušaj, znači, brate, možeš pobijeti u utrci. Pošto rekao mi je prije nego što ćemo početi, kaži... Ako neko dobije DNF, lupa šamar jedan sebi. Može? Pa ja ću svakako vjerovatno lupiti šamar jedan sebi. Pa dobro, ali ovo moraš. Ovo je ovdje nešto usko previše, znači ovaj neki... Da, brate, Šone, ali ovo usko, šta se dešava ovdje, a ne konta majke? Udale, ja sam čekam kad ću leto, da ali... Ma ti da sletiš, pa nema šanse, ti si profesionalac, čuo sam ja priče. Slušaj, ja igro. Sumnjiv si mi zbog tog tipa. Nisam ja ovo igro. Sumnjiv si mi, ne znam kako. Ne, ja ne lažem. Kako ti to prelazi, šta se tu dešava? Ja kako prelazim? Pa ja laganezi prelazim, tako ja prelazim, Šone moj. Nego jel tebi ide, Šone, jel tebi, a ti pored mene. A, ja sam iza tebe odmah, znači nema veze ljudi, idemo dalje, idemo. Znači, Šone, hoće li biti šamara danas? Oće, a? Ovo mi kako kratka trka, šta je ovo, Šone? Ne znam šta da pričam, ljudi, šta je kratka trka? Ja znam šta pričati. Koliko ima checkpointa? Ima malo, brate, šta je ova trka? U sekundi se završi. Ideže neki parkour, znači ne znam šta se ovo dešava, uglavnom... Ne znam, ja Šone ne bi znao ti kažem. Ali uglavnom ja dobijam 100%. Šta je ovo ljep ti jebe? Uj, Gibros igruje. Igruje trku, znači hashtag Gibros. Pao si. Gibros vrat. Ti pao ovde. E, moj GTA profesionalcu. E, moj GTA profesionalcu. Šta je, majmune, jedan viš da sam bolje od tebe. Ima da lupiš šamar sam sebi i to ti je. Jaba, pa svakako ću ja lupiš šamar sam sebi. To je sa checkpointom, nisam pokupio checkpoint, a ne. Koji checkpoint nisam pokupio? A ne, glede checkpoint. I joj, druže, gled ovo, ali me zezmu, ja krenuo tamo. Oj, pokupi ovaj checkpoint, bit će sve uvijek, znači dobro je, znam. Šta je, desi Šone, majmune jedan. Gdje si ti vraćaš, majmune? Pa nigde, ja samo, eto, pošao malo. Oj, ljebe. Šta je ovo, gdje je checkpoint sledić? Šta je ovo, ne znam ja šta je ovo, nemoj me nerviraš. Eno ga dole, ja odo. Ozbiljno. Poman da je dole. Ej, joj, a ti sad letiš dole, nemoj srati. Op. Opala, alo, šta radiš tu? Nemoj pucat, Gibrose. Nisam. Nema tog banovajstva, znači. Nema pucanja. Tu nema... Šta, majmune, da nema pucanje? Oho. To. To. Pobjeda, ti reče, pobjeđeš ti mene, jeli, majmune? Znači, Šone pobjedio, hashtag Šone, prvo dolo. Ide srce na komentar, valjda. Mislim, nije valjda probat svima. Uglavnom, to je to, bam. To, ajmo dalje. Koji stil akser, ja ne vrem. Ajmo dalje, znači još 15 sekundi navijamo. Realno da mi je ovoliko, ne? Da, dobije. Koji stil pede, ja ne vrem, majke. Što sam ja Peter Materi, što... Što si nakačio ovoliko sticky bombi? Ej, ja ne pokup još jednu da dobiješ DNF. Ne, već idu u tuberi. Majmune, jedan. Idemo u, moraš majmunčino, u trku broj 2. Trka broj 2, da, tako je, znači trka broj 2, jebi ga ona prva je bila nešto malo kraća, bože moj, znači šta ste uzao, i ti od Sirca, i on uzao od Sirca, ne, ja sam pobjedio ovdje, gajan, znači ja sam to, pa druže, jako će pobjediti, tako ne, ovo je dva kruga, dobro, šta dva kruga, ima dva kruga, šta ovo puče, znači, nešto si javan, nisam ja ništa, dobro je, pokupio sam checkpoint, idemo dalje, bože moj, samo jako, samo hrabro. Opušteno, sad ću te ja stići, Šone. Hoćeš, druže, ja igram u prvom licu, aj ti igraj u prvom licu. Halo! Nisam ja ništa, Šone! Polako! Oj, šta sam sad uradio, znači? Ovo je bilo, znači, hashtag Šone pro... Gibros bot, znači. Hashtag Šone majmun. Hashtag Šone majmun. A što je Šone majmun, što? Pa zato što si majmun. O, evo ga, već sad će drugi hrub. Što sam ja majmun materi? Ti si majmun. Ja, druže, igram profesionalno, znači. Pa ti si majmun. Pa ja ne znam ko je udario onda ti ili ja, vidi drugi hrub. Pa ti si majmun. Ajde, ona prva je bila i zanimljiva. Ne. Šone.
Slušaj ti mene, Šone. Bože, gdje ja šta vila? Šta je, Šone? Ja... Šta je, Šone? Ima neki problema, jel marš to? Marš, majmune, marš, majmunčino. Šta je, majmune? Opet tu filam, ja ne znam kojim je kurac YouTuber. Šone, jel to neki fail možda, jel sam ja lud? Nid, Svetko, ode Šone. Offline, pozdrav za brata Svetka. Ti si nešto bio, baš sam uveren da ćeš dobiti utakmicu. Tutima, majmune, šta ima veze? Šta je? Pa nije tu ništa loše. Ali ova trka pa, je toliko kratka, loše, znači, ne daj Bože ti niko. I, e moj Šone, dobro, ne može se bume, postavlja, znači, da ne dobijem fuča. Hvala Bogu, znači ubio bi te. E, a mogo sam da ti... Ali meni nije jasno što ja padam na ovakvu... Šta nije jasno što... O šta nije, juh! Jesi ti ovo završio? Jo, aaa, jesam. O jebo te uštipak, vidi ovu mater. Ajde, ajde, polako, samo polako i opušteno Šone, dođi do DNF. Ajmo, 16 sekundi. Koč, joj, što uđe jevevniti pičku mater. Aj, jao. Ljudi, ovo je definitivno najglupija trka ikad. Znači, nije što sam i ja ostatno, ali toliko je glupa trka. Nije što je sad i on pobjedio. Pa ti, pa normalno, ti. Ovaj, uglavnom. Molim. Nemam ja riječ. Šta ćemo sad? Pa ništa, mogo bi završiti s time da sam ja pobjedio u ovoj epizodi. Kako si ti pobjedio? Ne možeš pa, ti druže pobjedio, sad što? Druga trka se računa 1,5 poen, a prva 1. Ne, ko je ovo prvi? Ko ovo piše da je prvi gore? A, laže, alu, te, ne laži, jesam ja pobjedio, pišite da što ne pobjedio. Mura malo. Ala, laže, što laži, vidi mene prvu, vidi tebe, ti, e, tebe nema nigdje. Šone. Znači, mora biti igra za playlistu, što je majmuna? Što radim? Oho, sviraj burazor, hvala. Ko je bolji? Šone, normalno, opet Šone, opet, još što ljudi pobjeđujemo u ovom, ovo nije normalno, ali bože moj, ništa YouTuber, to bi li to sve što se tiče ovog kratkog klipa, jebi ga šta je tu je, bit će duži, pošto moramo na brzinu sve, razumiješ, snimiti zetove, te zajbancije. Veliki, veliki pozdrav od Šone, te vidimo sutra, jel prekostra, u stvari prekostra se vidimo najvjerovatnije sa novim klipom, znači prekostra izlazi Impetova pjesma, tako da ono, veliki, veliki pozdrav od Šone, te.